Aha, tako. Tempo će biti, ali ona mi je ponašala. Thank you.
Šta kad je? Nema ga. Jedan je stajao onda na stajalište kad su oni kupili telefon. Da. Šta je stajao, ne znam. Nešto gleda točak. Ajde, otiče. Ti budi sino, ja otiče, ajde proveri. Mi brojimo, sedam žuti je, gdje osam žuti je, nema osam žuti je. Jel zapekla? Nije, ovo je guma odšao, pa mene uveć. A šta si ti Duka vozi taj? Pa nije vozi, ja mu kažem nemoj stiskati. Nemoj Duki. A on stisna. Kad vrati klipove nazad unutra. A šta si probušio gumu? Ma pomerila se trak, iznutra ovde. I pomerila se ustranu i onda sam... I sad ukure samo sam... Ja sam vidio kad ste stao tu. I vidim, pa rekao još vi nemate. Ja sam tu traku zelio. Ali čovjek ispao ovaj, ispao. Izoletu, dva kruga i... Pa ja sam namao te još izolirke preko nje, a pomerila se. Ne, skineš. Pa znam. Ovo, ja vidim vi stali, ja skoro tamo mi krenuli. Nisam, ja vidim nemate. Falili ste na prebrojavanje. Kaže, sedam žuti je, gdje osam žuti je. Ma jo, nismo tu negdje na... A, par 500 metara, 600, možda je. Ako nisi pari, stali usporili su maksimum. Idemo što nemamo ovih. Kod Mikice su sve pare, mađarske. Nećemo to, pumpat ćemo tamo pa jede. Duvaj, brate, ajde. Pumpaj, ajde, pa ne, ne žurim, ne znam. Ne znam, to je rekao, ne znam, to je granice. Po granice to je. Viš da ih imaš na svakih kilometeri. Još jedna smo, onaj gel protiv bušenja u nju. Džaba, a? A šta je pocepala skroz? A on je zatvorio, ali pocepala se ona. CST, moj Marko. CST budiš. Pa imaš tamo ono. A, ovo je kodicu. Ha? Razradit će se uspustiti. A, bra. Jeste. Duni već. Ha, ha, ha.